Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu Fona. U ovoj epizodi igram igricu koja se zove Monster Dash. Kao što možete vidjeti, ovog lika na sredini, to je onaj lik iz Jetpack Joyride. I ja mislim da su isti likovi pravili, nisam tačno siguran, ali nema veze, da mi samo počnemo sa igricom. Tap to play. I ja sam sad prešao ovu igricu, ali sad ću vam pokažem šta sve ima. Da uključim neki, nešto najobičnije, recimo, idemo arcade mode sa šotkom. Ajmo. Šotka je prvo oružje koje dobijete u igrici, posle toga kupujete druga. Pokazat ću vam revolver posle, moje omiljeno oružje u igrici. I pokazat ću vam posle toga kako možete da najlakše skupite pare. To jest da se levelujete najlakše. Jer ja sam se maltretirao, mrtav sam. Ovo je bilo kratko. Idemo još jednom. Da barem dostignem 1000. Ajmo. Kad je ovako sporo, malo je, malo mi je čudno, zato što sam navikao na brzo. Šotka, ona ima beskonačnu municiju, ona ne mora da se reloaduje, revolver mora posle svakih 6 metaka i ostale puške, recimo, ne znam da li ima automatska puška, ima raketobacač, ja mislim, i ima još neke zezancije, to ćemo da vidimo posle. Ali šotka, ona je prvo oružje, ona ima beskonačnu municije i ona ima najkraći raspon. Dobro, ja sad postajem malo brže. Op, dobio sam dijamantić i evo ga i motorčić. Motor može da gazi sve, ali također ima i šotku na sebi ugrađenu. Tako da ne znam zašto, kada mogu da ih sve pregazim, ali okej. Evo, 1000, sad idemo ovi demoni. Da ih gazim, opala. Opala, za malo. Ako se čuknem u zid sa motorom, to je kraj motoru, ali ja nastavljam igru. Okej, evo ga. Nice. Je mnogo. Skupio sam Lucky Charm. Odlično, to ću vam pokažem posle čemu služi. Još jedan motor, idemo. Sruje nos, ne! Dobro je, sve u redu. Idemo, puče mi motor, promaših, ne vesim. Dobro, barem sam postigao preko 2000, tako da nije loše. Ajmo sada još jednom, Lucky Charm, aj samo da vidimo ovako. Ovi Lucky Charmovi, oni mi daju neke bonuse, kao što možete vidjeti ovdje u donjem desnom ćošku, pored ovog lika. Ima kao, 5% ima za vatru, 10% za gas. Za bodlje, za monstrume, za novčiće, za dijamante, za same Lucky Charmove i za brzinu. Kojom ću brzinom da se krećem? Ja sam sada nabio sve ove plave da sakupim što više ovih Lucky Charmova, da mogu da nabijam posle, ne znam, neke bonuse. I tako, ovi sivi, oni daju 5%, a ovi zlatni, ja mislim, 10% da daju. I tako, ja ih imam dosta ovde. Ali oni random ispadaju, meni češće ispadaju zato što je 110% šanse da će da ispadne novi iz onih vrećica iz kojih je ispao ili kad ubija monstrume jednostavno. Sada da ja uzmem revolver da vam pokažem zašto mi je omiljeni. Može eksplozivne, samo je 300, nije strašno. Povratit ću onako i ovako to metodom koju ću da vam pokažem posle ovoga. Evo. Dobro. Sada, zašto se revolver razlikuje od šotke? Kao prvo, zato što metak ide do kraja. Kao drugo, zato što metak prolazi kroz neprijatelje. Sad, ako bih mogao da ih nanižem, barem dva. Evo, kao što je to bilo. Sad imam eksplozivne, pa također uništava i sve što se nalazi na putu, kao što su bodlje. Op. Evo, ubio sam jednog na jednoj ovoj platformi, drugog na drugoj platformi. Zombija. Evo, op. Op. Op, ne. Sram ti bilo. Op, Gubim srca na gluposti. Mislim, dobro, imam previše srca, ali... Ali opet. Ajde da... Da, jetpack, ne znam da li sam pokazao. Zaboravio sam da li sam kako se zove... Da li sam ga pokupio pre toga, ali evo ga jetpack. S njim mogu da prelećem i da pucam ujedno. Za malo srce, ali ne treba mi zato što ne mogu da ga pokupim. Ne, dobro je, sve je cool,
Vi umrite, ti umri. Odlično, odlično. Evo, ove sam mogu da nanižem samo tako. Evo, ova dva sam nanizo. Nije stigao da mi se reloaduje na vreme, ali evo, sad idemo motorče. 2000, ajde još malo. Pa ovaj, kako se zove, da pređem na ovaj, na ostale nivoje. U stvari, ajde vidimo dokle mogu da dostignem s ovim. Ne, promaših ih. Evo, još jedan lucky charm. To ovaj plavi, koji mi baš i nije potreban, ali nema veze. Ok, još jedan jetpack. I evo me na 3000. Neću prestići svoj rekord sigurno, zato što sam za taj rekord se maltretirao. Ali ovaj... ali ne znači da neću daleko stići. Evo, vampiri sada, oni mogu da lete i to je mnogo zeznuto jer ne mogu da ih pogodim sa zemlje. Ne! Dobro, nema vesi. 3600, okej. Okay. Mogu se revivujem, ali neću trošim dijamante. Ne treba mi to u životu. E, sada. Ovaj, sada odem na početak. Ovdje imate razne nivoje kojima se traži specijalna neka stvar. Na primjer, ovdje se traži run as far as you can, znači da... što dalje, treba 1000 metara da pređem, u drugom treba da skupim 60 novčića i tako dalje. E, sada, kada dođete do nivoa koji se zove, samo da ga nađem, Apokalipsa. Znači, to je negde na sredini. Da, ima još dosta posle toga. Apokalipsa, evo ga, Apokalipsa. Jako je bitno imati ovaj revolver, jer sad ću vam pokažem zašto. Ajde, idemo. Može eksplozivni. Nije loše imati. I, samo se nadam neće koči. Dobro, ovog prvog mogu da zaobiđem, on nije toliko bitan. Ali, sada, vidite ovo sve neprijatelje. Koliko mi se koči igrica. Da, ja se nadam da snimak ispada lepo, ali vidite koliko ih ima. I oni svi bacaju novčiće. Sa ovim revolverom, samo dođete i bum. Nakupite... pare na brzinu. Ne znam, odmako sam 400 metara, već imam skoro 300 novčića. Evo, 300 imam. Evo, srce, koje mi ne treba. Ali, dobro. Ovo mnogo mi koči. Ja ne znam da li će ovo lepo na snimku da ispadne. Ja se nadam samo da hoće. Meni ispada lepo ovde. Meni ne koči, mislim, usporeno je malo, ali ne koči mi toliko mnogo. Evo, ovo je samo zeznuto što sa ovim... motorom ne dobijam novčiće, moram da ih upucam. Ovaj, tako da, ništa, samo sačekam da mi istekne motor ili se slupam. Boom. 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 Op, ne. Boom. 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 Reloaduj se. Op. A, mogu i iz visa da ih pucam. Da ja pucam na njih, tačnije. A, propustio sam srce koje mi je bilo potrebno ovoga puta. Op. I tako. Tako se dobija. Evo vidite, već imam 1000. Ovo, već sam nadoknadio ovaj, za onu eksplozivnu municiju koju sam kupio na početku. A nisam se mnogo pomučio. Dobro, ja ću uskoro da umrem, tako da ovdje ću i da završim epizodu. Aj, sad čim umrem. Dobro, sad neću umreti dok se ovaj... dok motor ne istekne, ali... jedno srce sam skupio. Op, nema veze. Op, sam ja to prešao svoj rekord. Opa, to mi kaži. Pređu svoj rekord, eto. I ja mislim da umirem sada, evo ga. Pao sam na šiljak, ovom zombiju na glavi. Da, evo ga, this dash high score, to mi kaži. Dobro, to bi bilo to za ovu epizodu Fona. Ako ste novi, ako ste svidjeli, lajkujte, subscribeujte se. Također možete nas pratiti na ostalim društvenim mrežama. Svi linkovi su u deskripciji, pogledajte to obavezno.
I to je to. Igram nešto drugo u sljedećoj epizodi. Prijetno!